Pa evo, kažem, iznenadile su nas neke stvari, ali u principu smo završili veći deo ugovorenih obaveza, trudili smo se što više da isporučimo i nemamo nikakvih zaostataka, naročito imajući u vidu da je sad svetsko tržište u totalnoj stagnaciji i bez ikakvih dešavanja. Tek početkom maja meseca očekujemo otvaranje tržišta i kad naši veliki kupci sagledaju svoje potrebe. Ono što sam nagovestio je da i dalje imamo dobijene tendere za armije, to su poslovi koji stoje i koji su veoma izvesni i koji su za Tigar uvek bili poslovi od najviše vrednosti i donosili Tigru najveći profit. To je nešto što nam rađa optimističnu budućnost da sam početak ispunimo i nekim profitom i stabilizacijom. Ono što je u ovom slučaju trenutku značajno, to je da je zaokružen ovaj posao. Samo da podsjetimo za koga ste radili, koja je to količina, da li ste uspjeli u ovako teškim uslovima da to završite? Jeste, morali smo naravno da radimo i smanjenim objemom posla, u nekoj meri zbog cijele ove situacije koja nas okružuje, ali smo uspjeli za Dekatlon da završimo te porudžbine. Radi se o za Tigar velikim iznosima od 130.000 evra i za Bernera takođe tu negde nešto manji iznos od ovoga. To će prvo da znači kompaniji u ovoj pauzi koja se predviđa do Uskrsa. Naravno da ćemo pratiti dalju situaciju u državi kako bi odredili tačan datum nastavka rada. E, ono što želim da vas pitam, vi ste rekli da ćete taj novac koristiti da bi izmirili zarade. Posle onog razgovora bilo je različitih komentara, ali ću vas zamoliti šta se kome od zarada plaća. Pa sve što sam rekao u intervju sa vama, sve je isplaćeno. Završena isplata zarada za lica angažovana preko agencije, naše radnike, i završena je akontacija za sve. Znači, praktična akontacija za februar mesec, ne samo za proizvodne, već i za administraciju, za kako mi zovemo to Tigar AD. Da. Reste mi... Je ispunjeno i nadam se u ovoj teškoj situaciji da ćemo moći još izvesno vreme, sve zavisi koliko ovo potraje, da ispunjavamo naše obaveze i dalje. Reste mi, kada se vraćate na posao, kako se ono kaže, ako Bog da? Ako Bog da, mi takozvani scenario za početak rada smo pravili sad na kolegijumima, gde je bio i pokojni Marijan prisutan, znači 22. ako se ne varam posle Uskrsa, prvi radni dan bi trebao da bude neki početak ponovnog rada Tigra. I ono što smo malo pre pričali, početak će biti za sve radnike, znači i za radnike koji su angažovani preko agencije, vratit ćemo ih na posao. Oni su angažovani kako u ugovorima stoji zbog povećanog objema posla. Taj objem posla, shodno planovima proizvodnje, će isto biti povećan u tom periodu nastavka našeg rada, tako da molim naše radnike da imaju razumevanja za situaciju za ovaj period do početka rada, a potom će svi biti angažovani uz isplatu svih zaostalih zarada, naravno. E, to sam želeo da vas pitam. Javljali su se radnici koji su preko agencije, negodovali su da gube posao. Da li oni gube posao, vi ste već rekli? Ne, znači oni su angažovani zbog povećanog obima posla i čim proizvodnja kreće, mi sa našim poslovima imamo obezbeđen posao za njih. Bukvalno će svi biti angažovani. Radnici... Što se tiče naših radnika koji su radnici Tigra AD, takođe i pored viškova koji imamo, niko nije ostao bez posla, svi su na plaćenom odsustvu, dežurstvima i shodno zakonu, znači nismo otpuštali radnike, kao što nećemo ni radnike agencije ostavljati bez posla.